Meni je zaista izuzetno simpatičan ovaj nastavak pozorišne role koju danas ovde ima Marko Đurić. Posebno mi je drago što u ovom nabrajanju institucija države Srbije koje će oni odbraniti i sačuvati na Kosovo i Metohiji ne čuh ni pravosuđe ni policiju. Zato što ste ih ukinuli i integrisali u separatistički režim u Prištini. Ja nikad nisam govorio da ste vi ukinuli škole, da ste ukinuli bolnice, da ste ukinuli lokalne samouprave. A ukinuli ste i lokalne samouprave, jer ste raspustili 4 opštine na severu Kosova i Metohije i niste, što je bila vaša ustavna obaveza, odnosno nije predsednik Skupštine Srbije, raspisao izbore za ove 4 lokalne samouprave. Još uvek ih nije ispisao. To što ste vi učestvovali na šiptarskim izborima, to vi objasnite zbog čega ste podržavali i formirali i učestvovali u formiranju nezavisnog Kosova time što ste im dali legitimitet za njihove izbore. To vi objasnite. I druga stvar koja je ovde ključna. Vaša priča... Dobro, naravno, ja nikada u životu nisam ništa negativno rekao ni o jednom Srbinu koji živi na Kosovu i Metohiji. Ja to izuzetno poštujem. Ali ne poštujem vlast koja izdaje interese Srba na Kosovu i Metohiji. A vaša priča o izborima na Kosovu i Metohiji, to vi okačite mačku rep, gospodo naprednjaci. Izbore u kojima nijedan opozicioni predstavnik nije imao svoje članove biračkih odbora, u kojima nismo mogli da učestvujemo u brojanju glasova, u kojima nismo mogli da uđemo na Kosovo i Metohije, nam je zabranjen ulaz. Izbori u kojima ste vi pritiskali, ucenjivali, pretili, nudili i na sve druge načine uticali na izbornu volju građana Srbije na Kosovo i Metohiji, to nisu izbori. To su izbori pod okupacijom. A pod okupacijom nema izbora. Dakle, apsolutno ne priznajem i dokazao sam u podrumu Republičke izborne komisije brojeći iznova glasove, kako ste krali glasove na određenim biračkim mestima, to fotografisao, video kamerom snimio i objavio javnost. Da se zna da je najveća krađa na izborima bila na Kosovu i Metohiji. Vreme, kolega.